Dobar dan, dragi moji. Hajmo da i danas ljubav može. Davno vas nisam ovako pozdravila i pre svega ovaj video snimam za sve one žene, za sve devojke koje gledaju moj YouTube kanal. I ja uvijek kažem, odgovornost je zaista velika, jer kada ovako nešto radite, onda je vaša reč javna i ja se za svaki video pripremam, tako što vrlo dobro znam šta ću da kažem. I onda u skladu sa tim nekako ne želim da dozvolim sebi da se moji videi na pogrešan način protumače. Zato sam uvek dostupna na društvenim mrežama i ako ima nekih nedoumica u vezi sa onim što sam rekla, uvek me možete pitati. I smatram da već kada sam sebi omogućila da se javno vama obraćam, smatram da i treba da budem vama dostupna upravo na tim istim društvenim mrežama, jer svi smo mi ljudi, jeli. Tema koja me ovako ovih dana okupirala i koja mi je zapravo u jednu ruku i smešna, odnosno pomalo i tužna, jeste ova tema sa pesmom koju, ja ne znam točno kako se pesma zove, ali vidim da je svi na društvenim mrežama prosto dele kada neku objavu naprave, onda je uvek u pozadini ta pesma, ali stihovi su dosta onako samo... kako bih rekla, okrenuti ljudima koji i namenjeni zapravo pumpanju našeg samopouzdanja, odnosno valjda je cilj autora bio da sada, pošto ima toliko mladih koji su sami, pre svega žene, da sada se da podrška upravo tim ženama koje su sami i koje misle da mogu sve. I na taj način je upravo i kroz reči te pesme nam se stavlja do znanja da mi možemo apsolutno sve same i da je to čak i normalno. Kako kaže u jednom delu pesme, mogu sama sebi da kupim cveće i onda nabraja šta sve ona može sama. E sad, meni ta pesma, autor, ko je peva, apsolutno su mi u ovom slučaju nebitni. Mislim da čak i tu autorku, odnosno pevačicu, ne znam ni ime njeno, ali ono što u ovom slučaju nije to ni bitno, ali ono što sam ovdje htjela s vama da popričam jeste da smatram da su ovakvi tekstovi i ovakva zapravo popularizacija samoće zaista pogubni za nas, odnosno za mlade generacije tek koje treba da se integrišu u jedno socijalno društvo i da se upuste na kraju krajeva i u neke odnose i u veze, i ne samo veze sa muškim polom ili suprotnim polom ako je pitanje muškarca sa ženom, nego i veze i u društvenim odnosima. Tu smatram, znači, i prijateljski odnosi, pa na kraju krajeva i rodbinski. E sad, ako vi nekoj mlade osobi poručite da ona sama sebi može da kupi sveće, da može samo sebe da poljubi, da može sve sama da uradi, onda pobogu zašto onda imamo i potrebu da se integrišemo, zašto onda postojimo. Mi smo socijalna bića i kao takvi mi smo napravljeni da se ovako držimo, da budemo sa nekom osobom kompaktni. To ne znači, ja ovdje ne poručujem da mi treba da po svaku cenu budemo u nekom odnosu ako taj odnos ne ide. Ali, smatram da je upravo ova pesma posljedica svega onoga loša što nam se dešava, ne samo u našem društvu i na globalnom nivou, iako ne volim tu reč globalno, ne volim ništa da globalizujem i da generalizujem, ali toliko je toga sada već puno i toliko je toga previše, toliko se o tome priča da mi sve možemo same, da je već mi je malo muka, iskreno da vam kažem. Smatram da ne možemo same, smatram da nije prirodno da možemo same, smatram da je apsolutno prirodno da kažemo izvini, ja ovo ne mogu, ili izvini, ja ovo ne znam. Ili na kraju krajeva ne želim da budem sama. Zašto bi, meni je smiješno kad čujem uopšte iritat te pesme, kad kaže mogu sama sebi da kupim cveće. Halo, kako mogu, okej, mogu sama sebi da kupim cveće i kupovala sam i ne kažem da nisam i dopada mi se taj način kada sama kupim tu neku rutinu. Radila sam, sad u poslednje vreme mogu da kažem da ne radim. Ali to ne znači da ne želim da mi neko kupi cveće. Naravno da se bolje osjećam kada dobijem od nekog cveće. Pa pobogu, zar sve treba da radim sama, da kupujem cveće, da sama sebi, da jao juhuhu i da se pravim da je to normalno.
apsolutno je nenormalno. Šta treba, samo sebe da ljubim, samo sebe da grlim. Slažem se, nećemo banalizovati stvari i baš zato što ne želim da banalizujem stvari, želela sam da vam kažem da ta pesma baš banalizuje stvari. Ja zato u ovom videu ni ne želim da banalizujem, želim da vam kažem da postoje periodi kada nam prija da sami sebe zagrlimo i to su dve različite stvari, to je zdrava ljubav prema sebi koja kaže, ok, svesna sam da mogu da tu ljubav pre svega treba sebi da dam, pa da onda mogu da je dam drugom. Svesna sam da mi u ovom periodu, na primjer, što je apsolutno u redu, prija da budem sama, da sama sebi kupujem cveće, da sama provozam, da sama odem na kafu, sve je to super. Ali ne kao odabir u životu, ne kao svestan izbor. Jer ja kažem, dok god sam živa, borat ću se za to, ja verujem u dubini svoje duše da zdrava veza postoji. Ja verujem u dubini svoje duše da se svaka veza pre svega zasniva na otvorenom iskrenom prijateljstvu. I ako tu bazu nemam, ja iz tih veza odlazim. A ove današnje priče što vam pričaju, kogod da je, opet kažem, neću nikoga sada da prosto spomenjem u svom videu na kraju krajeva i da dajem nikome besplatnu reklamu, ali te priče danas koje se forsiraju da vi možete sve same, da ti samo treba da čekaš i da će on doći, da ti treba sve roditeljima da kažeš u lice što misliš, jer Bože moj, ti si nešto sad spoznala, pa onda sedi kući, ostani sama. Znači to zavlačenje, sedi kući, ostani sama, zavlačenje u sebe i povlačenje od ljudi, znači postaješ asocijalan, je apsolutno sam protiv toga i to je poenta ovog videa, je da pokušavajte na bilo koje načine se povežete s ljudima. Najlakše je razoriti odnose i najlakše je otići i najlakše je ostaviti. Opet kažem, ovo je neka druga tema. Naravno da ćeš otići i ostaviti ako je došlo do kraja, ili ne moramo čak ni do kraja ni da dođe. Zašto bi čekala kraj ako vidim da prosto stvari ne funkcionišu. Ali poenta ovog videa je ne budi sam, izabere da ne budeš sam, da to bude postulat tvog života, da se s ljudima spajam jer sam socijalno biće, jer je to dobro za moje psihičko i fizičko zdravlje. A ne kupovat ću sama sebi cveće i još da pevam da je to normalno, jeste, ja mogu sama i onda šta radite? Vi bildate svoje samopouzdanje iznutra i mislite super, ja to mogu sve sama, ok, jedan određeni period i onda posle doživiš nervni slom, do te mere da ne znaš gde se nalaziš, ne možeš više ni cveće sebi da kupuješ, ne znaš ni kako se zoveš, ni ko si, ni šta si, jer su upravo ti ljudi vas dotle doveli koji su vam govorili ti možeš sve, ti treba da kažeš svojim roditeljima šta misliš, jer si ti, tvoja svest je više, oni ne znaju bolje, ti treba iz tog odnosa da izađeš jer ti ceniš sebe, kupi sama sebi cveće, šta će ti on? Znači, ja to kad čujem, ja se zgrozim. Znači, zgrozim se, ja prosto to više i ne slušam, jer smatram da mi moje obrazovanje i moja ličnost više ne dozvoljava i da slušam takve gluposti i takve stvari na kojima, iskreno da kažem, drugi ljudi zarađuju jako dobro na tuđoj muci. A sad, ta muka posle kada vama, što ja kažem, đavo zakuca na vrata, obično ti ljudi nikad nisu tu, ili vam kažu, moraš još ovo da uradiš da bi se još bolje osjećao, šta, da kupim još tonu cveća da bi se bolje osjećala. Znači, vrlo dobro vodite računa, koga slušate, šta radite, znate kako, to su isto stvari koje vas odvlače od realne akcije i od realnog preduzimanja stvari. Znači ja da bi se bolje osjećala moram nešto da preduzmem. Ja ne mogu da sedim danas, vi ćete poslušati ovaj video, ali da biste se bolje osjećali vi morate nešto da preduzmete. Ja ne mogu da sedim danas, slušam Gordanu Rusevskoj ceo dan, a da moj život se raspada. Ja moram nešto da preduzmem. Ja mogu nekog učenika da motivišem, kao što i radim na svom YouTube kanalu, ja vas motivišem da vi budete bolji što se tiče učenja i u raznim drugim životnim oblastima, ali na vama je šta ćete vi da uradite. Ja ne mogu da iz ekrana uskočim u vašu sobu dnevnu i da vam kažem, ej, uzmi sad ovo, radi, uzmi ovu lekciju, ovako nauči, ili podvuci ovo markerom ovako jer ćeš lakše zapamtiti. Znači, opet je na vama. A zato kažem da ljudi doživljavaju nervne slomove kad shvate, jer se previše vežu za te ljude,
kad shvate da to što su oni pričali prosto ne pije vodu u praksi. Evo, pokušajte. Ja ne mogu sebi da kupujem cveće i da zamišljam da će taj neko doći ako moj život se raspada. Znači, to je sve trenutno. Taj osjećaj kupovine cveća može trenutno da mi poboljša. Ali šta ja treba da uradim da bi se zaista taj neko pojavio u mom životu, to je zaista pravi posao. To je prava akcija, preduzimanje nečega, a ne sedenje i pričanje u prazno. Eto, ljubim vas mnogo. Želim svim mladim devojkama da dobro otvore oči. Uvijek kažem, ako treba, rezervišite svoje mesto kod nekog ko je stručan, a ne kod nekih ljudi koji za sebe nemaju prosto osnova da o tome nisu kompetentni da o tome pričaju. Eto, ljubim vas mnogo, a ja smatram da sam ja kompetentna o tome da pričam, jer i rekla sam na početku veoma i zašto i razlog. Znači, da ne bi odmah bilo komentara, e, ona smatra. Smatram da sam kompetentna, jer iza sebe imam rezultat, imam svoje diplome. A nisam kompetentna, na primjer, da pričam o popravci automobila, jer iza sebe nemam ni jednu diplomu, ne znam ništa o automobilima, znam samo da ga vozim. E, tako se isto ti ljudi ponašaju, oni samo znaju da voze priču, ali zapravo suštinu ne poznaju, odnosno ne poznaju materiju, a to je ljudska duša. A ja ne želim da se iko igra sa našim dušama, pa i vašim. Eto, ljubim vas mnogo. Vidimo se u narednom videu. Ćao!